promeni rasto 2 nego ovako. 3. Bolje da se promeni rasto 3 nego ovo što radiš. Ama sam sa Ivanom to što sam imala završeno. Ma ne interesuje me. Pošto je ušao Zola, mama. Ne interesuje me, ne kuđe ko hoće. Mama, priznaj, mama, možda ti voliš Zolu u dubini duše, mama. Dete, ajde ne lupete gluposti. Mama, doban je onako kad napravi facu, mama, sladak. Pa kad napravi facu, manipulator, folirant. Zna, mama, žao mi njega, žao mi njega. Tamo u Bosni, Derventa, najveći foliranti i prevaranti, prilosrče. Žao mi njega, mama. Samo kockaju i sa šumom rade. Zna, mama, žao mi njega. Nije ni on loš. Žao ti njega. Žao mi ga opet. Meni žao što imam takvog idiota. Meni je zbog toga žao. Što me Bog osudi da imam takvog idiota? Idem na radio, danas kod Osmana. Sve sam napisala u svestici, svestka mi je tamo, zaboravila sam je u beloj kući. Doniću svestku. Hoćeš da ti kažem šta sam sve napisala, da ti pročitam? Heci. Sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš šta sam sve napisala i idem kod Osmana u radio i odričam te se. Više da mi se smeju ljudi ovde zbog tebe, neću. Neću da mi se smeju ljudi, apsolutno neću. Ja treba da komentarašem tuđu decu i neke teme. Ja! Ja! A dobro, mama, nisam ja najgora. Najgora si! Najgora! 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 Najgora si! Najveća pačavra svih realitija. Ti si najveća pačavra i zato te i zovu. Što si pačavra. Sigurno te ne zovu što si uzorna devojka i devojka za primer. Ne bi zvali Tijanu i Janu sigurno. A ne bi one ni ušle. Pa nisu one nenormalne da ulaze ovde. Ja mislim da tata voli Zolu, samo zbog tebe neće ništa da... Tata ne može da ga smisli, to odlično znaš. Odlično znaš da tata ne može da ga smisli. Muš kako lijepo išao s nama kad smo bili u Nišu, kad smo išli u mehanu. Išao zbog tebe. Zbog tebe išao. Šta će čovek? Šta će čovek? Ajde, molim te, pustimo, imam svoje probleme. Imam preče stvari o kojima treba da mislim. Ne interesuješ me, idi ponižavaj se tamo. Moli, kleči, peri mu stvari, spremaj mu da jede, nameštaj mu krevet, idi za njim, ponižavaj se, neka te ponižava najstrašnije, neka priča car o rehabilitaciji, kraj realitija i end, apsolutno sve, neka te ponižava kod drugih ljudi tamo na intervju, stvarno, veruj mi, dete, da me više ne interesuješ. Imam ja pametnija posla i o čemu da razmišljam. Ja, nije mi dobro. Nije mi dobro. Bog je mi rekao da me voli možda. Bog je ti rekao da te voli. Ti znaš pre koga da pitaš. Bog je. Ma, ne bi me slavio. Bog je ti rekao. Ajde, molim te, gubi se. Aj, molim te, uzmi tu cigaru i gubi se tamo kod njega. Ajde, molim te. Ajde, gubi se tamo kod njega. Ja mogu da ga gledam. Gubi se kod njega. Mogu da gledam, mama, sad. Ne mogu ni ja tebe da gledam. Provocira me non stop. I treba. I treba. Znaš šta bih ja radila da sam na njegovom mjestu? Znaš šta bih ja radila da sam na njegovom mjestu? Znaš šta mi sve govori? Nek ti govore šta hoće. Da će da me obrati, da mi sve uzme. Naravno da će da ti uzme i da ti ne kaže ti to znaš. Naravno. Ali zato pare idu kod mene za ovo zlatno dete. Pošto ti očigledno nemaš o kome da razmišljaš. Ne, s tobom je što te voli. Sigurno, mnogo te voli, mnogo si mu draga, zavoleo te pa je zato s tobom. Zvornica mi kaže da veruje u našu ljubav. O Zorici tek nemoj da mi pričaš. O toj dvoličnoj osobi, o tom dupljaku, molim te nemoj da mi pričaš. Da vidim ja da ona ima čerku, da li bi rekla Zori da bude... Da li bi svoju čerku posavetovala da bude sa Zoran. Tek o njoj nemoj da mi pričaš. Idi, nek te Zorica savjetuje. Mama, pritisak mi skočio, mama. Ne interesuje me. Ide žali se tamo ovima koji su te doveli. Da si pametna... Da si pametna da se presvučaš, istuširaš se, presvučaš i da odeš, da te niko ne, kao što je Nenad bežao. Da te niko ne vidi i ne čuje. 30. kad odeš na kontrolu, nemoj da se vraćaš.
najpametnija za tebe. Nemoj da se vraćaš. Da odem, misliš? Ne mislim, nego ti kažem da odeš. Da se diskvalifikuješ, da se ne vraćaš ovde. A šta ako... Nema tih para. A šta ako me Zola iskreno voli? Jao, dete, stvarno si me preopteretila. Preopteretila ovde, dođeš, pričaš mi... Iskreno te volim, vrati se, ako misliš da te iskreno volim. Znaš ti ko tebe iskreno voli? I ko te čeka, i ko je uvek uz tebe. Nije došao čokoladu ti jednu nije kupio kad si bolesna bila. Ružu ti jednu nije poslala. Nije htio mama da me uznemirava. Aha, možda onda ti kaže sad šta hoće. A ti bi mama prva njega utjerala, mama. Rekla bi da me uznemirala. Kako da ne? To ti on rekao. On ti rekao da bi ga utjerala. On ti rekao. I ti veraš u to. I ti veraš u to što ti kaže. Ko hoće nađe način, ko ne izgovor. A šta mi je rekao mama? Ne zanimamo šta ti je rekao. I treba da ti priča. Sve najgore. Da te ponižava. Hoće da me oženi, ali da uzmem njegovo prezime. Prezime da uzmeš njegova. Da. Onda te ženi. Da me oženi, da uzmem njegovo prezime. Hoće. Oženit će te. Hoće. Sigurno će da te oženi. Idi tamo, ajde. Idi jebi se, pa čevra. Zaboli nisi. Idi jebi se, ti si došla ovde da se jebeš. Nemoj tako, mama. Idi sad posle svega s njim, legni u krevet i... Emotivno sam skrhana. Da ti ne kažem šta. Ma ne zanima me šta si ti emotivna. Ja više ne znam šta da radim. Odnosno znam. Sve ću od sebe dati da više nikad ne uđeš ovde u reality. A ja znam na način. Znaš da će mene da pozovu. Ma mogu da te zovu koliko hoće, bre. Mogu da te zovu, menjam kartice, menjam sve, isključujem Pink televiziju. Mogu da te zovu koliko hoće. A ja ću sve da uradim da više ne uđeš ovde. A ja znam način na koji. Znam ja gdje je dedinje, mama. Beograd nije... Dedinje će ti biti Gornja Tuponica tamo. Gornja Tuponica će ti biti dedinje. Pa da vidim gde će da te zovu. Ti znaš da će mene uvijek da pozove teta Milica. Uvijek. Pa naravno da će da te zove. Naravno takvu budalu što ja bi zvala. Ja bi zvala. Mnogo te voli. Zato te i zove s njim ovde. Što te voli. Mama. Mama, jako od stresa sam gladna, mama. Ne mogu ja više ovo da slušam, ne mogu da te podnosim. Ja idem kod Osmana sad kad dođe u emisiju, da pročitam šta sam sve napisala. To jest, evo, hoćeš da ti pročitam? Pročitaj. Sad ću da ti pročitam. Samo da odem u WC da uzmem. Mama, ima nešto da jedem, mama. Šta da jedeš? Je stigo obrok. Doručak je stigo, stigo ti je doručak. Stigo ti je. Donesi mi, molim te, emotivno sam skrhana. Ma ne zanima me šta si ti emotivno. Molim te, donesi. I ja sam bolesna. Požuri. Žena. Šta ti je, Marija, samo se ne... Ma, Zorice. Pusti deco, neka žive. A, nek žive. Ne, ćeš... Žive će do poslednjeg dinara, Zorice. Ostaće Miljana sa Zolom. Do poslednjeg dinara. Može da crkneš rediti, ništa. Raščepit ću te. Miljana! Teta Soko nije mi toho. Dođi malo da sedneš samo dok se mama ne vrati. Dođi malo. Svašta mi zvuk priča. Da me skitiraš, jebote, jedva si preživala, gospodu Bogu, hvala. Šta ti je, moje skidaš, još neke prioritete u životu, dete? Svašta mi priča protiv njega. A volim ga mnogo, Zvuko. Pa dobro, to znam, ali šta ti to... Kaže mi za tebe da si dvolična. Pa znam ja šta Marija misli o mene, zabole me dupe, bre, koji ti je kurac. Aj, smiri se, Aleksi. Smiri se, ljubavi, smiri se. Molim te. Molim te.
Šta hoće žena više? Šta hoće žena više? Kaže da će me se odrekne u ratiju. Kako? Da će me da se odrekne u ratiju. Hoće da me se odrekne u radiju. Ne tresi se, molim te, šta ti je? Posta mi donesi nešto protiv pritiska. A kakav pritisak, jesi luda? Šta tripuješ? Nema pritiska, nego od nervoze. Kaži da me bebica voli i da me čeka. Šta ti misliš? Volim, ja volim zolu. Pa ti treba da razumeš nju ko majku, nemoj zajebavati. Ali ja tebe razumem, mozak ti je rascepljen. Ne znam da li me zola voli. Evo je čuti, evo je čuti. Šta si uradila, ženo? Tako, sedi sa Zoricom. Slušaj Zoricu. Pa nije joj dobro, koji ti je žao? Slušaj Zoricu. Njoj nije dobro. Što je zolu ovde koji nije dobro? Sad hoću da kažem, ženo, da tebe nije lako. Što je zolu ovde koji nije dobro? Kako? Što je zolu ovde koji nije dobro? Slušaj Zorice. Slušaj Zorice šta sam napisala i sad kod Osmana u radiju čitam. Slušaj Zorice. Sve, apsolutno. Šta pišeš, Romane? Koji ti je moj, ženo? Šta je? Smiri se kako ti dete izgleda. Šta je tebi? Neka izgleda. Ona samo hoće da tako izgleda. Ja više ne znam šta da radim. Ja sam dala sve od sebe. Oni je zovu, nek ide tamo na kapiju, pa njima nek se žali. Ko bre ide na kapiju? Pa lupala je dosta na kapiju, šta hoćeš više? Neka lupa i dalje. Ti bi volao da ode kući, jel? Najpametnije. Najpametnije za nju da ode kući. Najpametnije, da i se više ne smeni Bog ni narod. O, gospode, Bože, šta je ste? Bolesna devojka. Pa dokad više, bre, diskvalifikacije, si normalna, bre. Ja razumem tebe kao majku, mogu da razumem, ali ne mogu. Ovo ne može niko da... Slušaj, Zorice. Šta je bilo sad? Ja čujem galamite, zato sam im došao što zerete više koji krinac. Šta pišeš, Romane? Gorski vjenac, šta pišeš? Namrno izluđuje i vređa čoveka koji je mom mužu spasio život u sekundi dva puta. Na koga kada misliš? Budem umrla. Na koga misliš? Na ovog idiota. Ko je... Kada budem umrla, ja ili moj muž, na sahranu da nam nije došla. Niti na grob. Ajde, bre, beži, bre, Marija. Magla. Ma daj, neka je živa i zdrava. Pa jedi, bre, gole, si normalna. A izašlo mi iz srca i duše. To je isto kao kad hirurg spasi čoveku život, a sin tog čoveka dođe i puca mu u čelo. To je Miljana. Otplatila mu kredit, dugovanje za struju. Zvao je telefonom da ga otkupi od dužnika od nekog žabca. Kaže, ej, slušaj, zatvorili su me u neki podrum, ubili su me od batina, sam sam polomljen, neće da me puste dok im ne vratim pare. Nekoliko hiljada evra. Donesi tom i tom da me puste. Za Zolu pričaš? Za Zolu, da. On se u stvari zadužio, prokockao, pa od nje traži da vrati. Još i njeno sve što ima da prokocka. Odvoju u gostu u Derventu. Došlo vreme posle nekoliko sati da je Miljana ogladnela. Slušaj, Zorica. Pitala, je li ima ovde da se naruči pizza na adresu? Kada je stigla dostava, oni tražili pare od nje da plati. Šta je naručila? I ona izvadi novac i plati. Gošća. Zatvorili je kod njegovog prijatelja Ivice u podrumu. Kuće zaključali. Ništa nije. Zaključali pa ih je, čim je naš prijatelj iz Niša stigao po nju, odmah je otišla u Beograd u policijsku stanicu da prijavi. Iz stanice nas je zvao prijatelj i ona da kažu šta se u stvari desilo. Snimili je Ivica i Zolja u dogovoru kako stondira od lekova koje su joj...